naši i vaši. Sve se praši, najprije se mrze, a onda su pajdaši. Naši su pravi, vaši su krivi, svi smo isti kada se živi. Naši i vaši, tko reći smije, razlike nema kada se bije. Naši i vaši, tko reći smije, razlike nema kada se bije. Mi skupa smo pili, pajkio sam super ja, tra-la-la, tra-la-la. To je moja prigoska, za živce prvo jednu kresnuti. To je, vidi se da je to, da, to je prigoska, to je super, ima to, samo treba derati. E sad, za cirkulaciju, tako. Moj Štefek, to si kresni i bit će to jako... Bro, kaj to delaš? Kaj ni malo pre rano? Cirkulacija, ne. Pa znaš da me ne smeš plašiti radi čuke bibica, hoćeš ti jednu? Si lud, na prazan želudac, ja. A kao, to ti je prvi put? Aj, dobro, sam pol. Ajde, bibica, sad ću sebi malo ja, da se kucnemo kak ja volim nedelju ljubav. Ko bi to mogel biti, ha? Nemam pojma. Tegio sam. I kaj imamo sad? Pa ništa. Nema nas doma, nama niko ne treba. One treba ujutro, bibica. Tak je. Ana, imam ja plan. Znaš kaj, idemo mi, bibi, u sobu. Pravimo se da ništa ne čujemo. Imam ti nekaj važno za reći. Koki, koki, imam ti ja neka ljubav. Koja si ti zver? Ma kaj zver, ja sam ti tigri. Tigar, tigar, tigar. Pa, deca, pa, kaj ne čujete da zvoni? Kaj se on ima petljat tam gdje mu ni mjesto? Tiše, pa pusti ga. O, Miškec! Bog ne da, evo nas! Miškec, Miško. Pazi da ne ogrebeš, to je skupocjeni instrument. Polako. I desno unutra. Polako, polako. Otkuca klavir. Mislim da mi treba tableta. I meni. Imaš? Imam. Da. Kak tvoja prostata? Dobro, dobro. Ajde, bolje. Ajde, ajde. Bog, bog, deco, bog. Bog, Miškec. Polako, polako, spuštaj, polako. Ne vleci, nego spusti, da se ne raštima. Dobro, dobro, dobro. Odlično, dečki, bravo. Sav sam se preznojio kako je bilo teško. O, deco, deco, pa vi nemate pojma kako je meni drago da vas opet vidim. I ima za vas fantastične vesti. Slušaj, nije trebalo. O... Dobro, kad baš hoćete, Bog živili. Gdje je... Franjo, Francek, braco, daj, molim te, ti to sredi financijski. Dobro. Meni je geltašn tu dole dobro. U taški. Deca, daj, prosim vas, lijepo platite dečkima, a mi ćemo poslije napraviti obračun. A ti, Miško, odi s menom, bom ti pokazao... Evo, idemo odmah, dajte... Evo se smjestim, odi s menom. Vi to sredite, molim vas. Onda, kako smo rekli, po 50, jel? Po 50 po glavi. Pa to je 200, jel može po 40? Da. Ne, nema šanse. Biba. Novčanik samo danas. Ovo mi je zadnja časna reč. A kako si ti meni noća spava, mojanča? Ko zaklan, Milka moja? Popio sam 3-4 pive i to ti je najbolja uspavanka. Osim tebe, golubice moja. A od tvojeg gnizda dosta mi je jedan put u 15 dana. Kan se toga? Treba se ti sinoć iskazat. Ne moraš ti čekat svaki put 15. dan, moraš ti koji put i ranije doći. E, vidi, stare uspaljenice. Ja. Ne, meni da uspaljenice. Ma nisam, mojanča, nego sam najljepše godine života provjela brez tebe. Pa mi dođe onako milo da me malo i zagrliš. Ide ko da te ne grli, ne, evo, gledaj, gledaj. Nemoj, gleda. Nemoj, Ive more naić. Ajde, more Jure i baba, šta samo Iva? E, baš sam s tebom tila popričat o babi.
Sinoć su Jure i baba zajedno došli doma. Ma što sinoć? U 1:15. A šta ti, nisi mogla spavati? Ama nekako mi nije tija sana oči doći. Ajde, pa nije baba dite, zna se vlada. A znam da nije. A je li red u njeznim godinama tako kasno dolazi doma? A nije, zašto već nije? Nije. Bože moj. Ej, dobro jutro, valjeni Isus. O, navijek je baba. Dobro jutro, majko, dobro jutro. Ajde lipo, sidi s nami pa se saberi. Oče, ima varenike? Ima, baba, ima. Dobro, što se ti tako rano digla, a kasno legla? Ma ne mogu ti ja, sine moj, dugo spavat. A di si ti sinoć bila, ako nije tajna? Svojim poslom. Ajde. Jeste, a di je ta varenika? A, iđe. Baš sam te i ja tio pitan, ako usput di si bila. Jeli, znam ja otkud vitar puše. Ajde, dobro reći ću vam. Bila sam tamo di vi nikad niste bili, na operi. Ma, opra sam se ja 100 puta i ti ne moraš voda okolo da bi se oprala. Ko da mi nemamo kupovanu u kući, imamo i 3, a ne 1. Joj, ne budali Antiša moj, bila sam u kazalištu na operi, joj, ljudi pivaju da i je Milina slušat. Ma jes malo dosadno, ali eto nekako se izdura. Jes tebi Milina kad ne čuješ dobro. Pa dobro, šta ti u opere, maj? Šta je ovo, dico moje? Pa ste li vi tajna služba? Ne. Znam li ja to, špijune u kući, što li? Štefek, daj se malo smiri. Nemoj se furt špancirat tu. Ne vrem rešavat križaljku. Ma nemam ja ništa protiv strica Miška, jel' tak, biba? Bog me ja imam, ali ne smem reći. Deca, nemojte tak. Kad sam trebal kupit ovaj stan, Miško mi je izašal s pol novca. Pa ne mremo mu to tek tak zaboravit. Ma ima neke u tome, jel' tak, biba? Da se mene pita, ne pita me se, ja bi lepo rekla, zakaj je uopće došao s ovim klavirom, ha? A ima neke u tome, jel' tak, tata? Pecar, pa kak vi ne razmete da je Miško umjetnik? O, pa njega je sad čopila inspiracija i on sad mora stvarati. A kad umjetnik stvara, nema vremena mislit na banalne stvari kao kuhanje i pospremanje. O, Štef, si čul, kuhanje i spremanje, to je banalna stvar. No, krasno. Bibica, ljubavi, pa nije deda tak bezobrazno i glupo mislil, kaj ti govoriš? Bibica, nisam tak mislil. Meni je fascinantan taj stvaralački proces. Znate samo kak je meni fascinantan. 3 dana tu sedi, pije, spava. Pimpla po nekom kompjuteru, a još klavir nije ni taknul. Ja bi lepo htjela da mi neko objasni. U čemu je taj stvaralački proces? Ma, bibice, ljubavi, da sam ja drzak i bezobrazan kao što nisam. Ja bih pomislio da taj čovjek nikad u životu ništa nije delal, da došao k nama samo odmarat se i ždera. Pa je. Je, to ti je istina. Štefeć, nemoj dušu grešit. Ma ne grem, a kaj bi grešit? Jučer je vodil i stanu i mene u operu. Kaj, u operu? Da, i još nam je kupil srećku na lutri. Za 3 tjedna bu izvlačenje. Imam šporioz da bomo dobili veliku paru, znaš? A ko je kupil karte, prosim te, i od kog je posudil novce taj koji je kupil karte? Pa nisi mu valjda dal novce. Ha? Oprosti, ljubavi, pa bude vratit. Muzika treba tišinu. Znateš? Verdi, Leon Cavallo, Donizetti, Masne. Treba tišina. Sad mi je pobeglo. Sve mi je pobeglo. Mi je pobeglo.
Di mu je pobjeglo? Ne bojte se, Flavio, inspiracija mu je pobjegla. Naravno da mu je pobjegla kad tako lupa. Sused Flavio, meni dojde da pobegnem kad ga čuje. Štefeka, meni je neverovatno da osoba kak si ti iz jedne kulturne, obrazovane obitelji ne razme umjetnost. Joj, dedak, je to umjetnost. Ja samo znam, Štefek, da si se ti rodil i odrastal u kući s klavirom, a to nije malo. Svaka čast Stani i njenima, ali oni u kući klavira nemaju. Svaka čast Didu i njegovin, ali meni je tamo, brate, dosadno. A oni Stipan uvijek nađe nešto s njim bi se hvalio. Oni Miško mene nije baš pri zdravoj pameti. Nisu njemu sve na broj znači. Ajde, nemoj tako, moj Antiša. Kad smo zadnji put išli u nekog u goste? Moramo se mi malo maknuti do televizije. Dobro, gdje je Iva i Jure? A Jure je odšao kupit karte za operu, vodi on u svoj luc. A Bož me, sad čuješ što je ljudima nadošlo. Nisi dobro počešljaj. Čuješ, to mu je od očaja. Svašta je prova s otom Lucom, ali nikako da mu se posrći. Ma nemoj, sram vas bilo. U operu se ide od užitka, a ne od očaja. E, jes, baba, imaš ti pravo. Antiša, a no, di je Iva? Tudi mi chiamano, tudi mi vogliono, donne ragazze, donne bambini, che bel mestiere, fare il barbiere. Di qualità, figaro. Figaro, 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 Figaro. E tutti mi vogliono, tutti mi chiamano, donne ragazze, donne bambini, che bel mestiere, fare il barbiere. Di qualità. Figaro, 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 Figaro. Figi, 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 kakvi krenulo, io se mu morati i platiti. Ja ti ne pjevam za šolte, već za svoju dušu. Pa krivo si me razmio, ne bi ti ja platio da pjevaš, nego da prestanem smijeti. Barasero, mu smo sve goste. Kje si sad u nedoumici? A da Flavio ide s nama? Pa da, fakat. Mogu, djeco, naravno da mogu, kamo se ide? Iva je dobila tri karte u školi. Tri karte u školi? Za operu, idemo slušati Otela, ideš s nama? Da idem s vama. Pa naravno. Pa Otelo je moja omiljena opera. Priča o kobnoj ljubomori. Istoriju o ljubavi koja vodi u smrt. Vrhunska tragedija. Tu sam svoj na svom. Pivica, tragičarka. A zašto u tragediji, Flavio? Pa vi mislite da je moj život bio bajka, ali se ljuto varate. Varate se ljuto. Moj put do slave bio je posut trnjem. Naime, i ja sam jednom bio ženjen. Nemoj zezat, ozbiljno. Da vidim da je to nekima čudno, ali se ne ljutim. Ona je bila operna pjevačica. Zašto bila? Što više nije? Nemam pojma. Ona za mene više ne živi. O tome ne želim govoriti. Pa nek se zove Barbara i nek pjeva Desdemonu u Otelu. Giuseppe Verdi u Henkau. Ja ne znam ništa. Grgarundu. Nostalgičarku. Nostalgičarku. Moj stric Miško došel kod nas, gonjen umjetničkom inspiracijom, da bi tu u stimulativnom umjetničkom ambijentu skladal skladbu naručenu za muzičke bijenale. Ja sam se odjednom prisjetil svog djetinjstva. Naime, mi smo doma furt imali fortepiano. Šta ste to imali? Valjda onaj italijanski usisivač, znaš. Moja pokojna baka je... Dedina bivša žena je svake nedelje na njemu muzicirala sonate, fantazije, serenade, fuge, tak je. A ja sam slušal, užival, nadahnjival se i zato danas ljudi govore, Štefek, pa kak to ti toliko znaš o glazbi? Šta imaš od toga? Antiša. Neka, pustite ga, Mirka, svaki čovjek ima pravo na svoje mišljenje. Pa dobro, Štef, ti bi se stvarno mogel malo manje hvaliti. Ma nisam ja, Bibica, draga moja, ne hvalim. To su činjenice koje se ne mogu izbjeći. Ako je neko prirodno nadaren, to se ne da naprosto zanemariti. A ti si umjetnički nadaren? Ja. Thank you.
bravo! Divno! Vidite, to je bila umetnost. To nije moja kompozicija, to je od... Bravo, striče, čestitam! Predivno! Fire Lize! Ja ne bi mogel bolje! Ti ne bi mogel nikak! Bi, striče, bi, kad bi probal ko ti, dane i sate bi! Ali molim vas, nemojte zameri Štefu, ali on bi uvijek te neka iznad svojih mogućnosti. Nemoj, pusti. Za umjetnost vam nije važno samo vežbati, nego moraš imati srce. Veliko srce. Ko da ja nemam srce? Nemoj, Antiša. Šta nemoj, je li ima ili nema srce? Ma pustite, Antiša, pa svi imamo srce, mi imamo. Pa kaj ti to bih pomeraš? Imate srce, ali kakvo? Obično, obično. A ja imam umetničko srce, veliko srce, koje se lakše oduševi, koje se lakše rasplače, koje se može nasmijati i zasuziti. Biba stric mi je, ali priča gluposti. Baba nam je rekla da ste ju vodili u operu. Kaj? Tamo je sigurno predivno. Kaj, vi nikad niste bili u operi? Niste bili u operi, si čula Biba? Čula sam, kaj ti? Kaj pričaš, bedostoće? Pa kaj? Ni ti nisi nikad bil. Prošle godine si trebali ići sa školom, pa si se napravil bolestan. Da. A mi smo morali lagat da si zaprav bolestan. Pa ja sam nekaj drugo. To vam je veliki propust u životu, možda najveći kaj ste propustili. To me iskustvo kaj se teško nadoknadi. Al drugi tjedan... Kaj? Je u Zagrebu jedna velika opera, Otelo Giuseppe Verdi. Pa neka, gospodin Miško, ali mene nema ko odvest na operu. Kako nema pored živog Antiše? Iđemo svi u operu. E, nećeš samo ti. I povešemo i ove buržuje. Nek se vidi ko je Antiše, šta je Antiše. Antiša, prijatelje, pa mi smo to gledali. Vraga smo gledali. Kaj ti pričaš gluposti, Štef? Ja hoću ići u operu i šus. Ja to hoću videti. Bravo, pa onda idemo lepo svi zajedno. Tako, mi smo sebi već rezervirali karte, pa morate i vi probat za isti dan. Eto, šta ćemo već probat? Nek se majci zna kad Antiša iđe u operu. Ne nalivaj stolko, Antiša, de. Onda idemo lepo svi u operu. Idemo. Šta je, Ado? Šta zblenija? Pa, ne mogu te se nagledat, Luci. Ejde, pričaj ti to tvojim pupicama, znaš. Šta sme zva? Šta ti lotiš? Izvolite. Šta? A? Čokoladni liker mi dal neki strani, molim te, kao sa šlagom. Daj meni jedan viski. Znam, znam. I brže to, ajde. Daj, šta si me zva, ajde, govori. Čekaj, sad ću ti reći, Luce. Pa nismo se vidjeli 100 godina. Je, nismo. E, a ti sve lipša i lipša. To znam. A šta ima? A evo, morala sam fakultet svršiti više i... Neko sam trenirom bila dol, naš, mater mi se bila razbolila. Šta to tebe briga uopće? Pitan samo, šta se ljutiš odmah? Pa, a htio sam te još pitat, kako si? Dobro. A, šta ima? Pa jesme to već pita budalo da bili budalo? Jesam. Onda? Htio sam te još nešto pitat, šta ima? Ja ću poluću s tobom. Sitio sam se, Luce, jel bi ti htjela da se mi nađemo malo češće na kavi? Ovako i sve ono drugo. Koje drugo? Ispalo ti je tamo nešto. Pice. Koja drugo? Ma, htio sam ti reći, pa jel bi išao sa mnom u operu? Jel ti to ozbiljno mi? Luce, najozbiljnije. Ozbiljno! Moda ti u operu svoje kurve! Pa Luce, pa mislio sam ozbiljno. Pa reći joj da se Otelo prikazuje, brzo. Pa Otelo se prikazuje, Luce. Pa ti si prva koju bi ja vodio u operu. Čekaj, Luce. Šte mi ovo voli je... Oh my God. A šta sad ja... Ovo ti je zadnja kava danas. Koliko si je popija, neš moć 3 dana spavat. Ne, pola. Polako.
Hvala ti, Milka. Mm-hmm. Znaš da mi se još mi se nije razmislilo. Jeli? Aj, bebedi, aj, bebedi. Pa znaš da sam moga popit? Malo rasola od kisela kupusa. Jeli? Ma moga si, moga. Da nam se Lane nije miš u duši, a u kupusu pa ga više ne kiselimo. Pa šta mi nisi to rekla? Nisam ti rekla. A jesam li ti rekla da ne piješ toliko moje, Antiša? I kakva korist od toga? Kad ti mene slušaš? Ajde, Milka, ne viči, molim te Boga. Glava će mi se raspukne, daj muči. E, nek ti pukne. Dobro, šta je sad? Ma nije mi to drago, ali mene niko ne sluša. Šta ti nije drago? E, moj Antiša, nisam ja tako stara da ne vidim šta se oko mene događa. Aj, ne, evo je opet. Ajde, ajde, kukaj ti, kukaj. Ako tako nastaviš, nakukaćeš se, Boga. Dobro, šti više reći ili ću razbi televiziju odnis, a? E, pa mogo si ti moj Antiša vidit. Pa šti govoriti ili nešto, a? E, kako je tvoja Milka se zagledala u onoga miškeca. Zna se da ništa nije ozbiljno. Aha. A i miškec, Boga mi zagleda nju, gdje god stigne. Da ti to malo nisi ljubomorna, on je stariji od nje. Viško da to ima veze. Vama muškarcima nijedna nije premlada. To je istina. Jesi ti baš sigurno da je Milka njega gledala? Ma ne želim se ja miješati u tvoje poslove, Antiša, Bože, sačuvaj. Ali moram ti reći da se tvoja Milka u zadnje vrijeme sprijateljila s onom Marom Joze Puce, koja se od muža rastala prije pola godine, pa sad ti misli. Dobar dan svima, koliko vas ima, deca moja. Bog sve sam u školi nabavil. Bićemo spremni kada smo išli na akademiju. Kaj ti nisi mogli javiti da ne buš došao na ručak? Bibica, malo više entuzijazma, pogledaj, evo ga. 125 opera Nenada Turkalja i CD Motelo Giuseppe Verdi u izvedi Berlinske filharmonije, dirigent Herbert von Karajan. A ovdje ti je danas bilo kuhanje, spremanje, peglanje u izvedbi Bibe. A slušaj ti ovo, kaj je Turkalj napisao, Turkalj je ovako napisao. Ovo mi je omiljeni dio. Romantični operni realizam sazrio u Otelu do dubokog psihološkog poniranja u suštinu karaktera njihovih odnosa i sukoba. Da li se kladit da to nisi znala? Nisam imala pojma. Sad ću ja lijepo staviti vama da vi čujete dušice moje drage. Pa to je remek. To je fantastično nešto. Evo. Evo ga. Slušajte. Tišina. A mam se pračim. Dobro. Evo, kaj vam? Fantastično nešto. E, tata, jesi ti znal da je Giuseppe Verdi tu napisal sa 74 godina? Da je čovjek poživjeli od 10 godina, bil bi mlađi od tebe stavio. Kaj onda? No, pustimo mi šalu, opet se pojača, budem ja. Na stranu, mi smo jedna kultivirana, ozbiljna obitelj i moramo jako dobro znati sadržaj hotela prije nek se ide u operu. Zato je tu Smolek Štef da vas obrazuje, nauči o čemu se tu radi, prosim. Je li može? Može! Kreće! Otelo je drama Viljema Šekspira pod nazivom Otelo. To se lako pamti. Radnja, dakle, bil je jedan veliki vojskovođa Otelo koji je bio u borbi sa Turcima. Ali je imao jednu divnu Dezdemonu, jednog grdog, odvratnog zastavnika jaga. Ta divna Dezdemona bila divna žena, ko moja bibica, evo isto spurde pegla spremna i čekala svoga Otela. A grdi jako, ja sam mislim da bi se osveti, sjeti se. I dok se pojavio Otelo, evo te deja, i svaki dan, pet puta, pik, uho, njemu, da ga žena vara i bedak je poveroval, i kad će on, razmišlja, ne može više zvrtati ljubovno, ruke u zrak, krene prema njoj, čupi je za vrat, krc, ode, svaki umrla, ubio je. I kad se sad jadan stao, zamisli se, pa ti ne zna šta bi sebe za vrat, žile, jako ti se sve, krc, sebe ubije, gotovo, to je kraj, to se sve shvate, jer ste htjeli razno, gotovo. Bil je bedak koji ti. Je, nije. Ti si propijukao. Nije, bil je zaljubljen koji ja. Ja znam da mene moja bibica ne vara. Sam ti pojačao. Čovjek ti. Ti.
Samo ti pojačava. Ponoreva to za nas. Pa evo ti napočaka. Još samo ruške cvala. Uringa. Ma da, gledaj da božeš ti pojačava. Ja imam svoje tamburače. Ma te kurati, berke. Ma gdje ti si ti dao? Ma te kurati, berke. Ma te kurati, berke. Non è possibile, al molto bene. Viste ludi, vi niste normali, viste gori nego moje koke u kašini. Još sutra idem s vama u operu i posle toga odlazim za uvek proč. Alo, Milka je, kako si? Jesi bila? I? Kako je bilo? De, reci. Ajme, meni, mare moja. Ajme, blago tebi. I to? Nemoj mi reći. I po leđima. Ajme, meni. Pa to je onda lipo. De, reci, hoće li to i meni radit, a? Hoće? Pa to je onda puno lipo. Ajme, meni. Ma gdje bi ja to smjela Antiši reći? Jes luda, saznaće kad bude gotovo. A znaš, isto mi malo nije lako. E, ma dobar ti je meni moj Antiša, je. Ali malo je primitivan u tim stvarima, da. Ne bi ti on to dobro primio, nikako, ne. Ne bi. Ali ja mislim, ako moreš ti, onda vala mogu i ja. Jel' tako? E, već je vrijeme da nešto od sebe napravim, da. Ja mislim da ću nakon toga biti druga žena. Ma znam, znam. Je, mare moja, znam, ali isto me nekako dođe stid. To tako skrivat od mog Antiše, znaš. Znam, je. A ne, ne sutra, ne, ne, ne. Sutra iđemo u operu. E, u operu, šta čudiš? Onda idem drugi dan. E, odma, je. Sve sam dogovorila. Ma jesam, kad kažem da jesam. Jesam i to. Jesam. Sve sam lipo, kako si me podučila. Ma jesam, a Bože moj lude žene, čuješ li što ti govorim? Sve sam dogovorila, naručila, sve će biti u redu. Je, sve kako si me podučila. Ma nemaš briga, ako nemam ja, nemaš ni ti. E, aha, je. E, čišćenje, tiskanje tih prištića, onda oti vraži peeling, pa kreme, arome, sve kako ide po redu, je. Ali moram ti nešto reći. Ja ti isto mislim da moj Andriša uopće neće primijetiti da sam ja bila u kozmetičarke. A je. A šta je tu, aj. Vidimo se, aj bok. I tu ti moj otelo povjeruje da ga žena vara. Razumiješ? Ne bi on ništa sumnjal, znaš, da ste tu kuha, da nije ona jago njemu govorila. Ono, ključ, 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 kad bi rekla Šekspir. Evo imam taj citat tu, samo čas kaže, usadi u otela sjeme sumnje. To nekak je da ga je oplodilo. U glavu, razumiješ me? I kaj mu sad moj jadni otelo? Nema druge, odgovor je samo jedan. Ubiću je jadnika, ubiću je, kad dajem pivu. Točno je sve rekao osim pive. A pogledaj, tvoje otelo bi ovo mogel. Ma kaj tebi, Grgice, otelo je ogroman, on mi baču popi. Daj drugu, topla je. Kak je toplo? A kaj je, moj Antone, je li Mirka presolila? Znaš da ja velim Bibi, Bibac, pa nemoj toliko soli, to šteti bubrezi. Ma kaki, šipak, svi vole slano osim mene. Ubit će onog tvog umjetnika Miška. Ma kaj te, pa nije on meni umjetnik, on je meni stric. Ne, a ne boš trebalo, on ti sad dva dana ide u kašinu. Iđu, jel? Sutra iđu u opero dan iza toga u kašinu, a možda i u Njemačku. Je, pa otkud znaš? Pa da nekada ide u Njemačku. Sve Antiša zna sve. I neki se ljuto varaju ako misle da Antiši mogu iza leđa ljuto. Ljuto! Prijatelju Stipane, ti si svjetski čovjek i... Jesi. I reci mi, šta je tu u ženama šta je goni na prijevaru? E, moj Antune, ja sam ti puno o tome razmišljao, ali ti to nije dobro pitanje. Pravo pitanje, kaj je to kaj žene sprečava da varaju svoje muževe? To ti je pitanje. E, to si točno pogodio. E, to vidiš, evo ga. Ne, tako je. Daj ti mene odgovor, znam sam pitati. E, vidi, moj Antune, žene su ti po prirodi ono neko emocionalno labilna bića, to ti je činjenica i tu se nema kaj promijeniti. Osim toga, prirodno je da žene koketiraju, pa onda zavode
jeli tako, ali to moram ti reći i šaraju kad se za to ukaže prilika. Konsekventno rečeno, kaj tu kažem ispričava da naprave prevaru, je jedan nedostatak dobre prilike za prevaru. Majko, jeli. Je li to moguće? Moguće, Antone, moj, kako nije moguće? Ako ne želiš da te žena vara, ne smiješ dati priliku, pa nema te žene na svijetu koja te ne bi prevarila ako se pokaže dobra prilika. Evo, recimo, pofuk, uzmimo mi Desdemonu i Otelo. Koji ste tu? Pa nije ti to, vada. Vidi, zakaj je Desdemona prevarila Otelo? Zato kad je crnac otišao 3 godine u borbu s Turcima i ustavili je ženu potpuno samu. Dalje je priliku. Evo, to ti je isto, tak, moj Antone, kad ti odiš na Bauštelo, ostaviš Milku jadnu samu, razumiješ? A pokazala se dobra prilika. Ona ima sve kaj treba. Ništa ne fali. Ali nije pred tvojom kontrolom, nije po tvojim očima, razumiješ me? A ukazala se jako dobra prilika, to ti je. Kaj je njemu? A sad si ga stavil u nepriliku, ne? Ti bi splatila ove pive. Šta nosiš to što nisi ostavila kaput na garderobu? Iš, mogla sam biti luda i naivna cijeli život, pa eto vidiš da nisam. Ovaj mi je kaput donija Jozo iz Pariza. Koji sad Jozo? A, nije sigurno, naj tvoj, ne boj se. Dobro, Luce, šta se ti tako nabrusila nama? Znaš šta, da mi nisi draga, ne bi ja to trpio, znaš? Iš, baš ti ne znaš šta žena ma jadan. E, da, ti ćeš mi reći. Samo da ti kažem, skoliko sam žena bio, pala bi na glavu. Ko te pita, baš me briga. Ajde, ajde. A dobro, šta ti hoćeš od mene? A, ajde, reci, evo, molim te, šta bi ti od mene tila, kad si pametna? Nisam te luda govorit, ako ne znaš, ne znaš. Ti do rekla, vete, koliko imate kol te. Pu, sisar ispalo, gledaj, gledaj. Pogledaj. Gledaj u nas, daj, kući, molim. Baš ćeš tu nekog poznatog srest, možeš misliti se. Bog, Bog, šta je ovo? Našli smo HNK, a? Ovo je ovdje, pa jesi meni dala kartu. Bog, Jure, Bog, Luce. Ima 4 kartu. A beštio, doveja i sestru da mu drži sviću. Daj, sluti, Luce, ajde, nisam uopće zna da će doći. Šta ti odmah skačeš? Di neću. Vik, vik, ona je sleptim maštom tamo, gledaj. Pa te onda ste stavila na televiziji, ma je. Jure, vidim da te cura voli operu. A kad je? Ive, znaš šta, da sam zna da ću srist nekoga poznatog, ne bi me pištoljen doveo ovdje. Aha, možda sretneš još koga poznatog. E da, Bog, obraz. Bog, Bog. Dobar dan. Ja, vidi na večer. Dobar večer. Dobar večer. A meni čin da je, a, je li to ona? Dobar dan. Baš me bi. A je, vidi. Vesio jedna, pa ti silu familiju pove. Možda ti mene prost večeras, a? Evo ga. I mi to čujemo. Kako, a to, majku mu, nakon 300 godina braka, možemo reći, a to...
Vjeruješ, Antiša, nije to ništa strašno. Ma kako mi, Milka, nije strašno, majko? Pa, dobro, jesi li ti to, Milka? Jesam, moj Antiša, ja sam. Ali sve žene ti to rade. Hajde, i tebi ću poslije biti ljepša. Ma, džava, na tebi sol gonio, Milka. Ma nije ista stvar. Pribarit muža i otiću duča. Ma nemoj, to nije varanje. To ti je normalna stvar. Sve ti žene to rade. Hajde, pa ja moram probat. Biće ti poslije ljepše. Ne, ljudi, ja sam poludio. Ma dobro, Milka, jel ti to radiš radi mene? Pa nije sad samo baš radi tebe, moj Antiša. Nego žene sve pričaju, znaš, pa sam htjela vidjeti kako to izgleda. Biće ti milo kad me vidi. Ma nije se, majke, rodio! Hoće od Antiše pravi budaletinu! Ma ubiću i tebe i njega! Pa se robujem kad sam tako crne sliče! Ma ti govoriš! Ajde, nije ti dosta što me varaš što ti stani ću durumom! Ajde, govoriš, biće ti milo! Biće tebe i njemu milo! A gubim vas oba dvoje! A nije se rodio ko će mene optuživa da sam kurva! Samo zato što idem kozmetičarki, ko sve normalne žene! I to prvi put u 30 godina braka! Povuci, to je neživot! Kako je, kozmetičar? A šta si ti mislio? Di ja idem, budaletno, jedna? Sidi ti! Šta si ti, bleno? Eno tamo pa gledaj naprijed. Barbara! A moj sio! Još uvijek te volim, sjeti se na šešćeti pod semenom! Ej, moj, Antiša, ima luđi od tebe! Barbara, da obavi moja! Tišina! Ma ko kaže da ti ne znaš sa ženama, jure moj! Luče! Diži, zaokreći. Dobro, bravo, dečki, mogu vam kazati da ste najbolji nosači klavira, budete uvijek za mene delali. Levo tam, pazi da ne zastužeš, pazi. Levo, još levo, pazi ormar, pazi. Dobro, sad ravno nastupište. Nisi probudil da te kavicu skupam. Da, kaj mi te budem? Idete, stric. Sigurno ide na jutarnju kavicu, sam ne znam, stric, zaki furaš klavir sa sobom, a? Veni, vidi, pici. Došao sam k vama da komponiram kompoziciju koju su mi naručili na muzičkom bijenalu. Napisao sam ju, komponirao, odnesao sam ju na muzički bijenale i danas sam dobil novac. Keš! A mogu vam reći među nama da ste i vi i oni vaši herci. Ovdje niste vi normalni, vi ste malo ludi. Da mi uopće nije žal da idem proći. Da znate, nije mi žal. Da nije bilo našeg Nineka maloga broja. Neneka. Znam da si ti Neneka. Bog zna kak bi sve svršilo. Pa furta se igrali na njegovom kompjuteru. Ajde, molim te lepo, kad ti znaš kakav je proces umetničkog stvaranja. Da, u tom se procesu umetnik dobro najede, napije, naspava. Na tuđi račun. Čuj, malo. Važan je samo rezultat. Hvala, ja ne pijem nikad kavu. Ujutro. A u znak zahvalnosti, kad si se toliko potrudil i kad si mi pomogel, jedna mala kuvertica za tebe. Pa, stric, pa niste trebali. A vama drugima, Bog i... Doviđenja, stric, nemojte kaj zameriti, znate. Pa ste kaj radite, niste deca. Dobro, daj. Daj, ja budem, pusti, kaj ti je? Koliko ima, da vidim. Kaj stvarno ova? Soma 200 kuna. Kaj stvarno toliko plaćaju? Ono šipak plaćaju, samo Miško ima više sreće nek pameti. Sjećate se kad smo išli u operu kad nam je kupilo onu lutriju? Da. Mi smo dobili frišku figu, a on je čopil 1200 kuna. I da li je Nenek? Tak je, Nenek bojim sam potrošio. Čao, Nenek, pa daj, viš kakav. Sine, volim te, čekaj. Dobro, jel on tebi vrnul tu lavu? Ma nikad mi nije vrnul, ja sam vrnul. Onda mi nije ništa kvalo, nego sam vrnul. Ti se već digla. Tamo ti je kava. Nije meni do kave. Makni se, di si navalio. Znaš ti koji je danas dan? Briga me za dan kad mi je muž magarac. Ajde, reci, znaš koji? Crni. Koji svi drugi koje sam na tebe ludog potrošila. Nije već, 15. Vidi ga, zna i broja, taj nesrećo nijedna. Znam. A priznaj da se uplaši. A, jel da jesi? A nisam. Nisi? Onda ništa. Jesam, Milka, usrao sam se totalno. Ajde, ajmo se onda kladit. Ušta? Da me neš uvatit. Dobro što.
Neću, uspaljenica jedna, vidit će. Čekaj, čekaj, još ja vodu, hvala Bogu. A čekaj, čekaj.